Pošto nema više zainteresovanih strana, izneću vam svoj ekspoze. Hajde! Slabi ste ga u liku! Šta je? Šta je? Šta je? Hajde sad konju! Ode glava! Ode glava! Ma! Pade čovjek! Pade... Miljen! Miljenko! Joj, daj da pomognem očinku! Če je ovo lopta? Ko je pokušao atentat na moga Žokija, jebem li vam krušnu mrvu, izvini cura.